U srcu Banatske ravnice, na 15. kilometru puta od Zrenjanina prema Beogradu, a u sklopu prirodnog rezervata Carska bara, nalazi se naša oaza mira, Salaš kod Stare Dunje. Čarobno mesto koje će vas osvojiti. Okruženo cvećem i zelenilom, kroz duh nekog starog vremena, probudit će u vama najlepše emocije i učinit će da se osjećate posebno. U okviru Salaša nalazi se i prostor opremljen sadržajima za najmlađe, što ovo mesto čini idealnim za vaš porodični ručak. Uz pesmu tamburaša, čašu dobrog vina i neponovljivi ukus domaćih, tradicionalnih jela, spremljenih sa posebnom pažnjom, uživat ćete svim čulima. Salaš kod Stare Dunje, za vaše najlepše trenutke. Dobrodošli.